Dobar dan, poštovani gledalci. Lice Naciju 12, radio televizije Pančevo, četvrta sezona, podne je nedelja i uveren sam da ćete narednih sat vremena sigurno provesti sa nama u društvu. A zašto ne i ceo dan, jer program radio televizije Pančevo i televizije Dunav i tekako obiluje dobrim emisijama, kvalitetnim informacijama, ali na samom početku da vam kažem koga ću danas ugostiti. Naime, to je naša Ljubica Vraneš, kažem naša, znači prvakinja Beogradske opere. Naša jer i tekako ima veze sa Pančevom, sa Beogradom naravno, ali i sa Vršcem. I kako kaže pesnik, sve mi diraj, snove mi ne diraj. Iako naravno ne verujemo u snove, ali vidjet ćete da snovi, ako se želi nešto mnogo i ako postoji toliko htenja, i Božija volja neće izostati. Ljubica Vraneš, još jednom Ljubica, dobrodošla kod mene u program. Hvala ti najljepše na divnoj najavi. Bila je ovako osnovna, jer vidjet će moji gledoci tokom današnje emisije koliko si ti zapravo, da kažem, iznijansirana, koloritna, a nekako za sam početak, mnogo je slučajnosti kako si ti u nekim svojim nastupima to definisala, da bi se zaista poverovalo u to. Naime, eto, moja prijateljica naše porodice, Bojana Udicki, poslala je pismo Radmili Bakočević, pa onda u Rumuniji austrijski dirigent mi kaže, dobro, jesi slobodna tokom leta, a sve slučajno, pa mnogo takvih... I još nekih divnih slučajnosti, ali pričat ćemo o tome. Da, i ti si sve to definisala i objašnjavala. Eto, otvorilo mi se. Tako je. Kakve su to slučajnosti i da li postoje slučajnosti u životu? Pa to su slučajnosti, a to je ono što, da se vratim na početak tvoje priče, ja sam kao mala želela, sanjala, budna da budem eto solista Beogradske opere ili da pevam u bilo kojoj operi, svoje snove ostvarila. Taj niz slučajnosti koji se desio, zapravo pomogli su mi da budem tu gde sam i danas. Ja znam da si ti verujuća osoba, hvala Bogu, i kažeš pre svakog nastupa pomoliš se Bogu i to mnogi praktikujete ili praktikujemo. Ali zaista mislim da nisam pogrešio kada sam u najavi rekao da kada čovjek nešto iskreno iz srca želi, a jednom si prilikom rekla da je svaki tvoj nastup zapravo iz srca. Jest. Jer drugačije je teško i da možemo da... Može da se radi neka bilo koja umetnost, jer je od Boga dar i onda teško da čovek može da ide ispod nekog svog, da kažem, donjeg limita. E sad, ima nekih situacija kada čoveku nije do pesme. Kaže, ko peva zlo ne misli, ali ko misli nije mu baš uvek do pevanja. Ima li tu neke autoterapije ili ne znam nija kako bi to krstili? Ja moram da te ispravim. Ja mogu uvek da pevam. Dobro. Svaka pesma zapravo može da upriliči određeno moje stanje ili prosto moment u kojem se nalazim. I sve u životu što radim, radim čistog srca i punog srca. Zato mi se verovatno tako i vraća. Svi ovi uspesi nisu slučajno iza mene i želim naravno da ostvarujem još neke svoje snove. Ali svaka pesma zapravo može biti povezana sa našim stanjem. Postoje znači i pesme kada slavimo, slavimo ih sa nekim veselim pesmama, da i u tom momentu pričamo i zapravo pevamo i o nekim izgubljenim ljubavima ili nečemu što smo zapravo izgubili, a opet i te neke tužne pesme mogu da se pevaju u nekom, da kažem, emotivnom lošem stanju. Nesumnjivo da čovek, kaže, peva i kad je tužan i kad je srećan. Ali igra samo kad je srećan. Tako je. Tako da tvoja umetnost kojom se baviš vezana je i za jedno i za drugo. I za igru, i za lik, i za oživeti lik, prebaciti emociju sa scene na publiku. Tako je, što nije ni malo jednostavno. Na toj fotelji na kojoj si ti danas gostovao je pre možda mjesec, dva, ne mogu tačno da se setim, Oliver Njegu, tvoj kolega i
danas u profesuri i ispričuje mnogi interesantne stvari vezane za umetnost kojom se bavite. E sad, ti jednom prilikom reče kako u tim davnim počecima tvojim, davnim, iako si zaista mlada žena, da si ti u početku oponašala, sticam okolnosti, svoju kasnije profesorku. Tako je. Jel' tako? Jeste. I da si... Koja je bila i Oliverova profesorka. Tako je. Da. Tako je. I tu jeste taj tangens. E sad, i da si često u to vreme, bio je zaista koncert u podne na RTS-u. Pa mislim da smo i mi sa trećeg kanala imali neke segmente umetničke ili klasične muzike. I da ti je to u mnogome još dalo vetar u jedra u svojoj, u realizaciji svoje namere. E sad, kako su tvoji roditelji reagovali? Pardon, obično svi naši roditelji kažu, dobro, čime ćeš da se baviš? Pa kao, ja bi svirao, ja bi pevao i tako dalje. Pa dobro, to je okej, nego čime ćeš da se baviš? Da, baš tako. Ja potičem inače iz najkošarkaškije porodice u Vršcu. Meni je se otac bavio basketom, majka je igrala košarku, sestra rođena, ja takođe. I prosto nije im bilo ni na kraj pameti da ću ja eto, se izboriti i kreći drugim putem, a da nisam zapravo ostala u košarci. I kasno sam krenula... Premda visinom bi mogla da... Mogla bih, da, ili posle da se bavim nekim poslom, ali opet u vezi sa košarkom. Teško sam se izborila sa ocem, koji je temperamentan polugrk. Nije baš imao u početku mnogo razumevanja za to, ali neki ljudi su ga uverili u to da zapravo ja imam vanredan talenat i on je imao kud, nije mogao i njima da se suprotstavi. Tako da... Opet to htenje, želja kod deteta. Znači, negde možemo i da, govorim sad o našoj deci, da ih iskanališemo, ali ne možemo preko neke preterano izražene želje, ako mogu tako slobodnije da kažem. Jeste. Svašta bih mogla da vam kažem, da ti kažem u vezi sa tim. Majka sam i sama i podržavala sam svoju decu u svemu što su htele, a što je naravno bilo normalno, da se bave određenim sportom. Sama sam i gurala i u veslanje, u košarku, u mlađu ćerku, pa nije htela, ona ipak htela odbojku, pa sam na kraju popustila i pustila je u odbojku. A moji roditelji u jednom malom Vršcu, da kažem mali, nije mali, ali u gradu, nije postojala muzička škola. Gde se stane? Moramo da stanemo. Zarez ili tačka zarez. Zašto te zaustavljam? Nastavit ćemo tačno gde si stala. Malo pred ulazak u studio, možemo to da kažemo našim gledalcima, iako idemo uživo, rekoh ti jednu interesantnu stvar. Kad se pripremao za današnji intervju sa tobom, pronašao sam naravno da i ti imaš i tekako veze sa Pančevom, jer si iz Vršca došla u srednju muzičku školu u Pančevu. To je to. I tu provodiš divno vreme. Odatle kreće zapravo tvoja karijera uzlazno ka Beogradu, jer smo tu na... Na pola puta. Na 10 minuta smo sad od Beograda. Međutim, ja ti ispričam još jedan detalj. To je da od 140 vas, mojih gostiju, koji, da kažem da ste bez ikakve, da me neko ne shvati pretencioznim, izuzimam tu sebe, vas, gledam, fantastični ljudi i svako fahman u svom delu kojim se bavi i delatnosti kojim se bavi u životu, svako je skoro imao neke veze sa Pančevom. Da ne poveruje čovjek. Noće sam razmišljao, jer kako krenemo u realizaciju neke emisije, pa kaže, ja sam ovdje bio, kaže, sedeo sam ovdje kod Vajferta ili sedeo... I tako dalje. Izvini, prekidite, ali morao sam ovo da kažem. Dolaziš u Pančevo? Da, dolazim u Pančevo sa nekih 17 godina, nakon što je Radmila Bakočević čula moj glas i otkrila, zapravo potvrdila moj talenat. Nije bilo jednostavno da uskladim tada treninge košarkaške, gimnaziju matematičku u Vršcu, koja je bila u to vreme izuzetno jaka. I trebalo je sve to, kažem, uskladiti. Onda sam ipak napustila košarku sa nekih 17 godina, kad je malo zbiljnije krenula muzička škola. Posvetila se muzici i...
upisala muzičku akademiju. Naravno, ali si indirektno... Prošla kroz Pančevo, da. Da, ali si indirektno ostala u sportu preko supruga, jel? Da. On je uspešan trener, reci u nekoliko Dejanu. Da, Dejan je bivši selektor ženske teniske reprezentacije. Opet i on ima veze sa Pančevom. Nećete verovati. Kako drugačije? Nećete verovati. Da. Zato što je zapravo svoje teniske prve korake savladao u Vršcu, pa zatim do Beograda, prošao i kroz Pančevo ili ovde radi u Pančevu, znaju verovatno vaši gledalci. Dosta dece je prošlo kroz, da kažem, igrajući tenis sa njim i učeći tenis. Tako da, eto, kažem, i on ima veze sa Pančevom. Da se vratimo, jedan je, mogu reći, slobodno. On je dosta skroman čovek, ali eto, ja moram da ga hvalim. On je jedan od naših najboljih teniskih stručnjaka, priznati u svetu i vratio se nedavno iz Australije i Kine i taj neki program koji je usvojio tamo preneće sada na decu u Srbiji i deca iz inostranstva će također dolaziti i radit će sa njim u njegovoj teniskoj akademiji. Odlično. Ja predlažem kolegama iz režije da možemo da krenemo, ajde neka bude na veselo, što reče Ljubica malo pre, da krenemo sa jednim delom jedne lepe numere, naime, ti si u nekoliko i naša koleginica. Tako je. Radila si vrlo zapaženu emisiju na radioteleviziji Vojvodine. Jeste. U jednoj rečenici samo o tome. Pa ćemo Prijatelji za uvek je emisija koja se rodila tokom zapravo u periodu korone. Projekat koji je vrlo lepo i lako usvojen na radioteleviziji Vojvodine. Jer oni nisu imali nijednu emisiju sličnu u svom zabavnom programu. I trebalo je nešto novo napraviti za novu televiziju. I gle slučajnosti, ti odlaziš sa svojim kolegom na detoks program u Vrnjačku banju. Pa sve znaš. I tamo... Slučajno. Slučajno, evo ga jedan od direktora ili urednika radio televizije Vojvodine. I kaže, pa mogli bi da realizujemo i tako to. Opet... Jeste. Neverovatno. Kako se to otvara? Ali slučajno, zaista, jer smo mi bili svi u tom detoks programu za Morčići, jedne divne nađe i detoks programa Vaga iz Novog Sada. Tamo smo svi bili ne znajući jedne druge. Mi smo na toj posljednjoj večeri pili samo čaj, zaista. Jer je detoks. Čist, jer je detoks još uvek trajao, naravno. I uz taj čaj mi smo otpevali mnogo divnih pesama. Oni su to malo snimali telefonom, slali svojim prijateljima. To se ljudima dopalo. Dobili potvrdu da možemo kao operski pevači sve da pevamo. Ali to posle detoksa. Pre detoksa pitanje da bi znali tako da peva. Moguće, da. Moguće na kraju tog detoksa bar neko pivo. Ajde, to nije neki alkohol. Ne, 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 ne. Ama da ja volim baš pivo. Ajmo da pogledamo onda... Harmoniku i prijatelje za uvijek. Tako je. Ajmo da pogledamo ovu prvu numeru pa nastavljamo emisiju. Nekove noći svira harmonika Nek se zidovi ćutanja sruše Neka bar jednom odnese muzika Sve ove boli, sve ove tuge iz moje ranjene duše Nek ove noći svira harmonika Thank you.
Dragi prijatelji, ako ste se ovu trenutku uključili u program Radio Televizije Pančevo, Lica Nacije u 12, Ljubica Vraneš, moja, a i vaša gošća, prvakinja Beogradske opere, ali ne samo Beogradske. Vidjet ćete u nastavku emisije o čemu se radi. I sad, Ljubice, evo, pogledali smo ovaj insert iz emisije, odnosno tvoj nastup, tebi i tvoj kolege, možda i treba pomenuti, je tako? Naravno, da. Mi sve zajedno radimo od 2015. godine. Predstavi ga, molim te. Dragoljub Bajić, prvak Beogradske opere Bas. Zajedno smo osmislili taj projekat, Prijatelji za uvek, a pre toga smo, naravno, i sada nastupamo u mnogim operskim kućama, trenutno u regionu, ali pevali smo svuda u svetu zajedno. Sad pomenu da je Baja bas, je li tako? Jeste. A zašto u svakoj operi... Šta? Da čujem. Pa, ne znam... Sopran se zaljubljuju tenora, tata bas ne dozvoljava tu ljubav. Ima tu neke, ima tu neke istine? Ali da, jeste, to je tako neka priča. Dobro, e sad, šta hoću da te pitam? Često se to je i njego pominjao, pa i ti često u svojim nastupima, od Baha do Sevdaha. E sad, meni je to interesantno jer... pomenut ću kasnije ono što je akademik Jerotić pominjao često, da u toj individuaciji ili oboženju ili nastajanju ličnosti čoveka, da ličnost teško može da bude kompletna, ali citirat ću ga tačno, a da nema dodir sa umetničkom ili klasičnom muzikom. Ali sad, postavljam ti jedno drugo pitanje. Svi vi koji se bavite operskim izvođenjem ili pevanjem, ne svi, ali ima vas koji ste fantastično talentovani i za neke druge žanrove. I to su sad neki, verovatno i kad bi čovjek introspektivno govorio, želim da napravim izgled, kao što i njegu isto u neke popularne arije i tako dalje. Da, apsolutno. E sad, ljudi kada pogledaju i društvene mreže i YouTube, najčešće će tvoje izvođenja, pa čak i iz restorana. Normalno. Tako je. Sa čuvenom grčkom numerom i tako dalje. Od čega to zavisi? Kakva je to želja da se napravi taj iskorak ka... Ja pre svega volim, mnogo volim muziku i mnogo volim da pevam. I volela bih da sve moje kolege na isti način vole muziku kao i ja. I moja profesorka Radmila Bakočević je i sama pevala za Kariranim stolnjakom. Možda ćete i pronaći negde na YouTube-u te snimke. Tako je. Pokojni Živan Saramandić radio i venčanja. Peva u kafani. Voleo čovek muziku, žive od muzike. I voleo ljude. I voleo ljude. Ja apsolutno volim da se družim, volim kafanu, volim muziku. Volim da pevam. Volim da zapevam za svoje prijatelje. Volela bi da sve moje kolege na isti način pristupaju kao ja. Ne možete voleti samo operu. Naravno. To je nemoguće. Nemoguće, apsolutno. Dobro, ali i tvoj... Ti si prvu Carmen kada si odigrala, Bizeovu, bila je u rock varijanti. Jeste, pomerena u odnosu na klasiku, a pomerena je u tom smislu jer nisam pevala tu Carmen koju je Bize napisao, nisam je pevala sa klasičnim orkestrom, sa simfonijskim orkestrom, da kažemo. Nego sa rock bandom. Nego sa bandom, apsolutno. To je harmonikaški band. Oni su finalisti rumunskog Imam Talent. Oni su Moldavci koji su uspeli da odsviraju sve note koje je Bize napisao. Jedino što je bilo tu još i bubnjeva. Fantastičan jedan projekat. Volela bi da
da to nastavi da živi. Nažalost, sada živi samo u koncertnoj formi i samo u Moldavi. Inače, sa tom predstavom Rock Carmen obišli smo celu Rumuniju. I bilo je zaista popularno, međutim, neki splet okolnosti nije dozvolio dalje da igramo u tom sastavu u kom smo igrali. Što si sad nasmijala? Što si sad... Pa, slučajnosti neke, ali je to... Da, da. Šta je, neko... Pa, neko se nalutio. Da, tako da neko nije mogao da podnese da to bude toliko dobro. Ajde, da ne idemo dalje. Nemojte dalje. Sad nešto dok pričaš o Moldavi i Rumuniji, setih se, pošto voliš muziku, možda profesionalno svi mi malo bacimo oko i na pesmu Eurovizije. Da. Čini mi se da je prošle ili pretprošle godine bila jedna rumunska ili baš moldavska. Da, Šaša. Koja je toliko podsjećala na našu dvojku ili ne znam nije. Tako? Pa da. Tako da ima tu dodeni tačak. Sad bih zamolio kolege iz režije da pogledamo insert broj 1 kada je kolega, Ljubicin kolega Oliver Njego gostovo i kada je pomenuo neke interesante stvari, pa ćemo samo da prokomentarišemo vezano za opersko. Može. Važi. Jedan radni dan u pozorištu počinje tako što u 9:30 dolaze baletski igrači. Oni od 10 imaju svoje svakodnevne probe. To je ono sat vremena klavir svira, oni se drže za prečagu i rade određene vežbe. To moraju svi da rade. Mm-hmm. Ceo ansambl to radi. Oni imaju beneficiran staž. Oni imaju 6 mjeseci, da. Operski pevači, solisti imaju 3 mjeseca, glumci nemaju ništa. Znači, u 9 dolaze velikomučenici baletski igrači i oni od 9 do 10 imaju probe. Svi moraju da rade muzičke probe, klavir svira, oni se drže i pored ogledala svako radi i namješta svoju figuru. U 10 sati to završava. Oni dolaze u bife, piju kafu, eto dolaze operski pevači, malo podbuli. Oni piju kafu i u 11 sati oni počinju da se raspevavaju. Posle 11 sati svako radi ono što mu je pisano. Ako je na repertuaru neka predstava, onda on upevava tu predstavu. Baletski igrači već u 10 svako radi, ako ima Labudovo jezero, uvežbava svoju ulogu iz Labudovog jezera. Ako je Žizela, onda ulogu iz Žizela. I svako radi ono što ima u narednih mjesec dana kao svoju radnu na repertuaru. U 12 sati dolaze glumci, blago podbuli, cigara. Daj nam ovdje 2 viskija. Joj, Pero, hoćeš ti jedan, ne? I to počinje zagrevanje do nekih 1. Mm-hmm. E onda šta rade oni posle 1? Mnogi ostanu tu u bifeu i tu je proba. Ali najveći mučenici su baletski igrači. Mm-hmm. Posle njih mogu da kažem operski pevači, jer stalno zavisiš od nečega što ne može uvek da bude u tvojim rukama. I onda dolaze glumci koji su tu najliberalniji, najslobodniji. Oni mogu da puše, da piju, da tako dalje. Oni ulaze u lik i to spremanje, ulazak u lik nekad traje ceo dan. Dan za danom. Ali ulaziš i ti u lik? Ulazim i ja, ali Prohtev koji... Znate, znaš kad nemaš glas, kad si iz nekog razloga nešto desi, a ti imaš emisiju danas. Uh-huh. A ti si afoničan totalno. Evo, gledamo kako je. Je li ovo istina što je njegov? Jeste, da. Divan je njegov. Dobro. Poštovani kolega, naravno. Veliki umetnik, veliki tako radnik. Tako je, tako je. I veliki naš prijatelj. Da. I uvek koloritan, uvek naravno teatralan, kako i zaslužuje i zavređuje i scena i sve ostalo. Ali to nije lak posao, Ljubice. To izgleda na sceni fantastično. Ali to nije baš jednostavno. Ja pomenuh i ulazak u lika. Vidjet će zbog čega to govorim iz ovog drugog priloga koji ćemo nešto kasnije pogledati. Jer u umjetničkoj ili klasičnoj muzici ne postoji ono danas mi je malo glas loši, daj mi 2 tona niže. Znači, u umjetničkoj, u operskoj izvedbi je uvek taj nivo, da kažem, tonski. Jeste. Ne može da se mijenja. Da, tako je, taj tonalitet i to je to. I to je to. Moji gledalci znaju jer mnogo je ljudi prodefilovalo kroz ovaj studio, pa kad sam sa profesorom Matićem pričao koliko je san bitan za glas. Da. Niko od nas
novinara, naravno, ne razmišlja, jer smo mahom noću i po kafanama i tako dalje. Pa dođete podbuli. Spremajući, pa dođemo podbuli, kao što kaže njego. Ali kako ti vodiš računa o svom glasu? Pa gledam o da budem... instrumentu. Da, pa odgovorna sam prema svom instrumentu, apsolutno. Treba biti odmoran pre svega da bi sutradan mogao da se baviš ovim poslom, moraš leći na vreme. Naravno, imam i ja ispada. Kad sa društvom zaglavim na nekoj proslavi, pa se tu zabavimo, pa se dođe kući u 1-2. Mislim, živ sam čovek, nema nikakve laži, nema prevare. Tako da sutradan pažljivo prema svom instrumentu da ne bi promukla. Znači, ne pevam apsolutno punim glasom, osim ako nije nešto izuzetno važno. Pa ne, ali, njegov je dobro pomenuo. Da. Ja znam, nama se isto dešava, pošto radimo žive programe. Tako je. Pa ostaneš ono bez glasa, afoničan, kako on da. To kaže. Da. Pa paracetamoli, pa čuda i tako dalje. Ali vi koji zaista živite od toga, ili ima tu vežbanja, ili ima fizičkog vežbanja? Pa ja ne vežbam ništa fizički, zaista. Nisam odgovorna prema svom telu na taj način, ali odgovorna sam prema glasu. Moja porodica to najbolje zna, jer u tim danima kada pripremam neko novo delo, kada je uskoro neka predstava, oni su moje žrtve, nažalost. Mama tada ne kuva, mama tada nije posvećena njima. Više su oni posvećeni meni, sklanjaju mi se. Dobro. Ovo i ne ide malo u decu. Glavo, dostava, čuda. To, pa dobro, šta da radimo, živimo u skladu sa vremenom. Ali dosta je tu žrtava, tu moja porodica najviše trpi. Tako je. Ne mogu da kažem da trpi. Oni su izuzetno ponosni na sve ovo što radim, podržavaju me maksimalno. Deca su moja najveća podrška, moji najveći kritičari. Mama, nemoj to da obučeš. Mama, gde ćeš takva sad na snimanje? Ne, to ti nije dobro. I u tom su fazonu. Ovaj suprug je naravno u svom poslu, posvećen svojoj karijeri, svom poslu. Ne meša se mnogo u ovo što ja radim. Tu je da na taj način podrži, da se ne meša, da sad ne pokvari. Pitate malo pre nego što smo ulazili u studio sa iskrenim naklonom i respektom i divljenjem s druge strane. Hvala Bogu, podigli ste dve već odrasle devojke, mogu da kažem, vaše kćeri, ti i Dejan. Bavite se takvim poslovima, ti si na putu, uveče su nastupi, on opet vodi reprezentaciju, jednu, drugu, ide na kampove. Kako je to? Ajde da svi mi naučimo, pre svega ja i gledalci. Pa možda i ta razdvojenost naša nas je i sačuvala sve ove godine. Uželimo se, naravno, jedno drugoga mnogo više, da je tu verovatno bi bilo nekih čarki ili ne znam sada. Što je dobro, što je normalno. I to je normalno, apsolutno. Deca su ta koja svuda idu sa mnom. Tako da je to... Ne osjeća se neka preterana sada razdvojenost i, Bogu hvala, i ove sad društvene mreže i video pozivi. Jedino što ne možemo da se zagrlimo pred spavanje. Ovako živimo na telefonima svi. Tako je. Evo, rekoh malo pre ću citirati pokojnog akademika Vladetu Jerotića, profesora. Kaže Jerotić, na putu od individue do ličnosti, to je put oboženja. Na tom putu oboženja čovjek ne može da postane ličnost ako nema odnos prema klasičnoj muzici. I ovo sam isto pitao i njega. I kaže njego, verovatno ćemo se svi složiti sa tim, kaže, vidi Marko, hajde da pogledamo ljude kad izlaze sa Kolarca, sa opere, sa simfonije. Kaže, to su ljudi ozareni, i dalje je kravata zategnuta, i dalje namirisani su. Ajde pogledamo, kaže, sa nekog novog komponovog. Nije hteo da etiketira. Ništa loše da kaže. Naravno, ali slažem se, apsolutno. Kaže, ima muzika, kaže, koje razvijaju neki vid agresije. Nagodne čoveka na pijanstvo, na ne znam ni ja šta. I zaista tako kad ogolimo da od šume vidimo drvo,
ispada da je tako. E sad, on kaže, ima ljudi koji su se ostvarili fantastično u svojim profesijama. Ali fali malo te glazure, kako on kaže. Možda nisu baš preterano imali kontakta sa umetničkom muzikom. Jeste, ali to se tačno vidi. Aha. Ali to je Oliver divno, slikovito opisao. Jeste. Da, skidam kapu. Tako je. Zamolio bih kolege u režiji, koji nam je sljedeći prilog? Ajmo srce mi boluje. Ajde da čujemo. Sad dok smo slušali ovu predivnu numeru sa Kosova i Metohije, Ljubica peva sve vreme preko ovog snimka i fantastično to zaista izvuči i deluje. Ali ova numera, gde si iskopala ovu pesmu? Ona nije baš... Ne peva se često u javnosti. Tako je, sticam okolnosti, ja prepoznajem melodiju jer... Radim u jednoj redakciji koja se bavi između ostalog i tim. Očuvanjem, je li? Da. Tradicije i kvalitetne muzike. Da. Pesma je sasvim slučajno snimljena u studiju mog prijatelja Miloša. Naime, moj jedan prijatelj je pričao o tome da nijedna žena nije otpevala nikada tako dobro tu pesmu. Nijedna zapravo u javnosti... uživo nije otpevala na način na koji on očekuje da se otpeva ova pesma. Ja sam to zapamtila i on je bio na nekom putovanju. Ja sam za to vreme dok je on verovatno bio na letu bila u studiju i čim sam je snimila, taj prvi neki snimak koji sam dobila iz studija, poslala sam njemu. Kad je sleteo,
otvorio je moju poruku, poslušao pesmu i krenuo da plače. I zove me, kaže, ti nisi normalna ženo. Kaže, ja plačem na aerodromu, narod me gleda. Zašto plačem? Jer ne čuje, on verovatno na slušalicama slušao. Kaže, fantastično sam izvela to i eto je nastao je taj, da kažem, mali neki spot. Ostavila sam to na svom YouTube kanalu. Da ostane zapis. Da ostane zapis, jeste. A volela bi naravno da, kao što je moja profesorka svojevremeno snimala starogradske pesme i bavila se starogradskom muzikom, između ostalog, volela bi da i ja jednog dana, dok me još glas služi, zapravo napravim neke audio, ako ne i video zapise sa starogradskom muzikom ili sa nekom lepom. Meni se najviše dopada ovaj kosovski, da kažem, melos. Volela bi da to zabeležim. I to najčešće i volim da pevam, zapravo kada me prijatelji pozovu nešto da otpevam. To je nešto što najviše i volim da pevam. Ima tu predivnih stvari iz Kosovskog Pomoravlja i tako dalje. A si plakala nekad dok pevaš? Jes. Ali malo mi smetaju te suzice za glasnice, knedla guši. Pa ja nisam upoznao čoveka koji bar nekad nije zaplakao uz neku numeru. Nisam zaista iz mog okruženja u kafani ili bilo gde. Od pokojnog Bate Stojkovića, Stani, Stani i bar vodo, do mnogih drugih velikaša naših koji su, jer muzika ima to svojstvo da dodiruje, znači, rasuđujemo srcem, a ne umom tog trenutka, jeli? Da, sada mi prolazi, pričaš mi, a meni kroz misli prolaze suze mog kolege koji je nedavno iznenađen jednom mojom interpretacijom narodne pesme Sevdalinke zaplakao. Zapravo to je bila reakcija na moje pevanje. Pesma je fantastična. Mira Medunjanin je otpevala, novokomponovana, ali ja verujem da će biti, ostaće za navijek i vijekova. A izgleda kao tradicional. Da, da. Sestrice, pesmo sa planine, kako ti je ime, da te dozovem. Tvoj mi glas treba da me blaži, jer mi srce traži pesmu jedinu. Sad sam neupevana i podne, oprostite. Odlično, odlično. Ali to su neke pesme gde reči zapravo te teraju na suze i moraš otpevati reči onako kako ih osjećaš da bi postigao neku i svoju emociju i emociju kod slušalca. Sevdalinka. Ja ovaj moram da ti pričam o tome i vašim gledalcima. Uskoro jedan divan projekat će osvanuti. Zove se Sevda Hopera. I mi očekujemo premijeru na jesen. Spojit ćemo najlepše sevdalinke sa teritorije Bosne, Crne Gore, Juga Srbije, Makedonije u jedan divan projekat koji se zove A što ćemo ljubav kriti? Operski pevači i svi oni koji su se školovali od narodnih pevača koji su pristali da učestvuju u našem projektu će pevati uz narodni orkestar. Biće povezane te divne sevdalinke jednom lepom pričom, ali od jeseni ću malo više pričati o tome. To je odlična ideja i negde treba da traju te pesme. I negde Sevdah je u svima nama. Tako je. Neki ga vezuju za neke... Stanje duha. Stanje duha. Tako je. Kaže, mene to podsjeća negde, kaže, tužne pesme veselih ljudi, kao što govore za Fado i tako dalje. Zapravo je i ovo jedno... Taj dert, to čudno raspoloženje koje imamo mi od Vranja pa na ovamo. I kad već pominje smo tu suzu u oku koja se negde uz neke numere prepozna, pa i Stani, Stani i bar vodo. Kako ne. Dragiše Nedovića, čini mi se. Tako je. Požuri sa ti, mislim požuri, ajde da vidimo to. Da. Jedva čekamo i naši svi prijatelji jedva čekaju da... Ne sumnjamo da će to biti odlično. Da će to biti odlično, jer to su ti trepteji koje svi osjećamo, koji smo nikli odavde, što kaže jedan čuveni naučnik, uvek treba se hraniti onim gde si ti nikao i slušati muziku gde si sam ponikao. Tako je. Tako da ima tu neke... A reći ću ti posle zbog čega je to, ali ostavimo nešto za...
posle ovog inserta. Idemo na insert sa kolegom Oliverom Njegom, broj 2, pa ćemo ga prokomentarisati. Oni nemaju otežavajuće okolnosti. Operski pevači imaju otežavajuće. Ispred njih je orkestar od 60 ljudi i jedna zvučna barijera. Iza operskog pevača je hor od jedno 60-70 ljudi. I sve bi to bilo u redu kad bi ja imao jednu spravu čarobnu koja se zove mikrofon. Ali mi to moramo da radimo bez mikrofona, bez ikakvog tehničkog pomagala. Znači, ovdje je jedna ogromna barijera zvučna, ovdje je jedna pozadi tebe još veća, a ti si sam bez ikakvog tehničkog pomagala. A osim što pevaš, a moraš i da glumiš. Još kad je to u Sava centru, joj, nije su to prijatni osjećaj. Kad je mikrofon tu, s pojavom mikrofona je počeo da peva i ko ima glasa i ko nema glasa i ko ume i ko ne ume. Moje neke koleginice žive od toga što pozajmljuju glasove, razumije? Pozajmljuju glasove, pa se onda to usnimava, dosnimava i tako da. Dobro, sad je moguće zaista, nego je u pravu, svako može da peva pa da se to doradi kompjuterski i tako dalje. Editing je čudo, ali ali u živom nastupu tu nema prevare. Predstava je živa stvar, opera je živa stvar, tu nema. Tako je. Posebno kada srce diktira. Yes. Onda je to vrlo, vrlo i iskreno i traži određenu... Ti si rekla jednom prilikom, pa ja ti malo prispričam tu anegdotu koja je isto iz njegove emisije. Da. Rekla si da trema postoji onda kada čovjek nije dobro pripremljen. Da. Ona zaista postoji tada, ali dopada mi se i ono što si mi ti ispričao. Da, što je patrijarh Pavle rekao. Da. Kad ga je pitao, ko nije od vas, poštovani gledalci, gledao tu emisiju, može na YouTube-u da vidi, ali ta sentenca, ja to rekao malo pre Ljubici, je fantastična i tom prilikom je bio i Oliver Njego, pored patrijarha, i pitao je jedan kolega, kaže, vaša svetosti, a zašto ja uvijek imam tremu, 30 godina se bavim scenom i tako dalje, operski pevač, a patrijarh ga je onako pogledao, malo i umoran, i kaže, to ti je zato, sine, što malo misliš na Boga, a više na honorar. Kako je on već znao to da kaže, naravno, parafrazirajući, ali ali i ovo što kaže, što je njegov malo prije ispričao, to jeste zaista kada ti nisi ozvučen. Međutim, čuo sam ono kad si pričala o iracionalnom, orvelovskom nastupu, pa i publici za vreme korone. Kada sa scene gledaš, iako ti je kontra light, ti primećuješ dva mesta pa dva prazna sa papirom. Tako je. Znači, to zaista, pričala si tu u jednom intervju, to izgleda zastrašujuće, a vetinski. Jeste. Pa taj aplauz nakon toga što ti izvedeš nije onaj gromoglasan kao što ga zaslužiš. Pa su čak pokušavali da isfingiraju fake aplauz, ono snimljen. To je isto strašno, da. Tako je. Da. E sad... Prošli smo, naravno, taj ružni period. Tako, iako je nekad izgledalo kao da nikad neće proći, ali prođe sve. Da. I mislili smo da se nikada narod neće ni vratiti u pozorišta, u hale i tako dalje. Međutim, svi smo nekako željni i umetnosti, i sporta, i dešavanja nakon tog zatvorenog perioda. Ali ja ću ti sad reći, sve vreme korone, naravno, radili smo naš serijal Lice nacije, gostovali su, jer je kulturno-politička emisija, i onda gostovali su mnogi i Nestorović, i lekari, i psihijatri, savjetujući i naše gledoce i nas, naravno, kako se u tim situacijama nositi sa koronom ili sa bilo kakvom neuralgijom sličnog tipa. I definitivno da čovjek, često pričamo kako je čovjek životinjica, pa se prilagodi na sve, ako okrene rakurs i u najvećim neuralgijama, može da izvuče određene benefite. Pa onda... Mnogi naši, kaže, toliko sam, naše kolege, novinari, kaže, toliko sam naslova propuštao, pa se okrenu knjizi. Pa neki koji nikad nisu
prepoznavali su kod sebe sluh, ali nikad nisu smeli da se usude da uzmu gitaru. Kaže, poslednji put kad sam... Imali su i vremena i hrabrosti. Poslednji put sam se, kaže, naučio sam bio dve pesme pa sam se udvarao nekim devojčicama kad sam imao 16 godina. Kaže, naš drugar i tako dalje. Kaže, sad mi dođe da obnovim malo gitare i tako dalje. Tako da, u svim tim situacijama negde čovek može da prepozna. Ono što hoću da te pitam na osnovu ovoga što vide smo malo pre u insertu, sad sam na trećem programu RTS. Video da postoje neke divne opere koje emituje RTS i to je kulturni program. Da, naravno. I zaista mislim da, naravno, uvek može bolje, ali mislim da nema nekih velikih zamerki, ali zbog čega ti govorim, video sam kod stranih ansambala da operski pevači da im stavljaju mikrofon na čelo. Da. Madone, da. Aha, tako je. To olakšava posao ceo ili je to u otvorenom prostoru? U otvorenom prostoru je to prostoru kao što je Sava centar, to je prosto neminovno da sada, ako je orkestar ozvučen, pa ne možete da maltretirate pevača da se navikuje, nadjačava sa orkestrom, je li tako? Pošto je sad i orkestar ozvučen, tehnika je napredovala, sve se divno izbalansira i onda i taj glas zvuči jednako dobro kao i orkestra zapravo u skladu sa jačinom orkestra. Naravno da pevam ozvučena. Sada su sve ove operske kuće i Metropoliten i sve velike operske kuće su zapravo sa nekim sitnim bubicama kao pauk, ono kad se spušta niz svoju nit. Tako su i te neke bubice, pa tako te neki veliki pevači, operski pevači za koje mislite da su to neki fantastični veliki glasovi. Pa ja bih baš pustila da eto dođu na scenu Narodnog pozorišta da pevaju neozvučeni, pa nek se rvaju sa orkestrom, pa da vidimo da li su to zaista tako veliki glasovi kao što ih predstavlja YouTube ili neki videosnimak. Nisu. Iskreno, to znaju i moje kolege. Imam fantastične kolege u Narodnom pozorištu sa fantastičnim vokalnim sposobnostima. Mi pevamo neozvučeni. Znate Olivera, slušali ste ga i u malom prostoru i u velikom prostoru. To su, dakle, veliki glasovi, velika srca. I to zaista može da se prepozna. U svetu se, dakle, peva sa tim nekim mikrofonima, sitnim, ovakvim, onakvim. Ja sam pevala u svetu ozvučena, naravno, i sa bubicom ovde i sa bubicom na čelu. I to traži, jeli, Ljubice, to traži manje napora, da kažemo. Naravno da traži koncentraciju, kao i kod svakog izvođača. Pa ja se ne štedim. Nikada. Ili pevam ili ne pevam. Ali prepoznaš kod nekog kolege iz inostranstva kad se malo čuva, pa malo... Mislim, to imamo u sportu kada, znaš, kao Srb, mora se pričuvati. Kalkuliše malo, da. A kamoli u pevanju? Pa ima i u pevanju. Pa ja, nažalost, ili na svoju sreću, nisam imala prilike da nastupam sa folirantima. Ja sam, eto, na Balkanu upoznala prave lavove, pored kojih sam pevala, uz koje sam stasavala i koji su mi pomogli da se ja izgradim u ovo što sam danas. Sa ozbiljnim operskim pevačima sam pevala, kako u Beogradu, tako i svuda, da kažem, u regionu. Nisu foliranti, pevaju punim srcem, punim glasom. I žive punim srcem. Žive apsolutno punim srcem, jer jedino tako možeš i da živiš. Naravno. Ljubice, da pogledamo tvoj TV portret. Hajde. Vraneš Ljubica, mecosoprani solista opere Narodnog pozorišta, rođena je 25. aprila 1979. godine u Vršcu. Udata je i majka dve ćerke. Diplomirala je na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu u klasi profesorke Radmile Bakočević, u čijoj klasi je i magistrirala. Dobitnik je prve nagrade, kao i nagrade za najboljeg mecosoprana na takmičenju Nikola Cvejić, koju joj je dodelila profesorka Biserka Cvejić. Takođe osvojila je prvu nagradu na međunarodnom takmičenju Petar Konjović. Bila je član ansambla operskog studija Narodnog pozorišta, koji je vodio profesor Nikola Kitanovski, a potom i u operskom studiju Borislav Popović, koji su vodili profesorka Radmila Bakočević i maestro Dejan Savić. Član je operskog ansambla Narodnog pozorišta u Beogradu. Nastupala je na koncertima Put ka Belkantu, kao i mnogim koncertima u Beogradu i širom naše zemlje.
Ulogom Fenene u Verdijevo operi Nabucco debitovala je u Temišvarskoj operi u Rumuniji, nakon čega je otvorila vrata i u drugim operskim kućama širom Rumunije. Prvi put u istoriji izvedena je rock verzija Bizetove opere Carmen u gradu Krajova. Zatim produkcija Carmen u Temišvaru, Bukureštu, produkcije Verdijevih opera Otelo, Don Carlo, Rigoletto, Samson i Dalila. Osim u Rumuniji, s velikim uspehom pevala je Bizetovu Carmen u Albaniji, Austriji, Bugarskoj, Makedoniji. Mnoge smatraju najvećom i najlepšom srpskom Carmen koja ovom ulogom obuhvata i uspešan kulturni most Srbije i drugih zemalja. Ostvarila se u mnogobrojnim ulogama na sceni Narodnog pozorišta u Beogradu. Dobitnik je nagrade Oscar Danon, kao i mnogih nagrada na takmičenjima u Srbiji, od kojih joj je najznačajnija nagrada svetski priznatog mezzosoprana Biserke Cvejić za najlepši glas na međunarodnom takmičenju Nikola Cvejić. Govori engleski i italijanski jezik. Slobodno vreme voli da provodi u prirodi sa porodicom. Redovno se odaziva i podržava humanitarne akcije i aktivnosti. Zalaže se za ljudska prava i očuvanje životne sredine. Njeni razlozi uspeha su upornost, vera u ono što radi i podrška porodice. Dobar dan, dragi prijatelji, ako ste se ovu trenutku uključili u naš program. Ljubica Vraneš, prvakinja Beogradske opere, evo pričamo 50 minuta već i imamo još 5-6 minuta do kraja. Ljubice, kako postižeš, a da se to ne vidi, ja te pitak sad dok smo gledali tvoj portret, pa ti kažeš, ovdje sam malo umorna bila, kaže jer sam sletela, ne znam nije odakle i tako dalje. Pa samo ove nedelje si imala ozbiljnu kilometražu. Itinerer, da. Da. Od Banja Luke do Vršca, do Beograda, ali da kažemo to je sve ovdje. Ali nedelja prethodna, Strasbur, tako je. Nastup u Savetu Evrope. Uh-huh. 20 godina Srbije kao člana uh-huh. Saveta Evrope. A nakon tog nastupa sutradan sam iz Strasbura otišla u Frankfurt, 2 sata kolima, pa 2 sata let do Sofije, pa 2 sata iz Sofije do Plovdiva. Direktno stigla na klavirsku generalnu probu, nakon koje je bila i generalna orkestarska. Dobro. I nakon tog dana je bila predstava Carmen. Znači sve je bilo lepljen umor na umor. Ali opet, kažem, postoje neki momenti gdje malo se prištediš na toj klavirskoj. Ručna. Malo ručna, da, dobro. Da. I san dobar nakon tog umora. Pa znam, ali poznato je, na primjer, ja mislim da to i tebe, kako bi klinci danas rekli, radi. Na primjer, posle nekog nastupa nije lako zaspati. Da, to smo malo pričali. Da. To jest ovdje smo pričali o tome, da volim pivo. Pa ne pivo kao Šalim pivo, se. Nego ne, da, poznato ja, je da, adrenalin. Da. Adrenalin skoči, jeste. Znači... Ja mogu, ja mislim, nakon svake predstave da otpevam još 3, da imam toliko energije u sebi da mogu još 3 puta da otpevam istu tu predstavu. Mm-hmm. Treba se umiriti, naći mir, zaspati nakon predstave, zaista. A šta misliš, što sam razgovarao sa mnogim ljudima iz muzike, iz glume, naravno. I mnogi su mi potvrdili to da nekad posle nastupa, kad se vrate, znači ono after party, pa čuda, pa neko smenje, pa i tako dalje, kad se vrate kući, da imaju osjećaj izduvanog balona. Odjednom kao da sam splasnuo, da mi neko svu energiju izvukao. Ja sam prvi put taj osjećaj imala kada sam završila osnovne studije ovdje u Beogradu. Uh-huh. Kada sam otpevala taj diplomski koncert. Falilo mi je tog nekog tereta nakon otpevanog koncerta. Upravo to, kao izduvan balon sam se uh-huh. bukvalno osjećala. Kao šta sad? Dosadno mi je. Eto, to sam osjetila, da. Ali sad ću ti reći iskreno šta ja radim nakon toga aftera predstava, pa after i sve to. Ja cijelu noć, maltene, do ujutru odgovaram na poruke. Eto, to je to.
Tako da tako taj adrenalin tako ide to. Isprazniš, dobro, i onda pred zoru negde... Jeste, kao, negde mogla bi... oko šest. Dobro, da otpavam malo. Da, do devet. A dobro, sad reci mi ovako. Izbegavao sam malo sa vama iz umetničke muzike, ali zašto? Zašto da izbegnemo to? Imali sujete među operskim pevačima? Kako ne? Kako ne? Ego tripa, što opet kažu. Pa, da. Jel ima te taštine koja negde, kaže Dostojevski, o gordi čoveče, pobedi sebe u sebi. Pominjem Dostojevsku kao 13. apostola. Da. Znači, kako tu, šta god da čovek uradi, kaže, zvezde su na nebu, mi smo na zemlji. E sad, to je lepo reći, ali taj ego iz javnog nastupa nije to lako iskanalizati. Da. Ja imam problem eto sa tuđim egom. Ali borim se sa tim već godinama i mogu da ti kažem da sam im zahvalna na svemu što eto, pomisle loše nešto. Oni su mi zapravo vetar u leđa da idem što dalje i još jače u sve ovo što radim. A reci mi, pominjali smo malo pre društvene mreže. Da. Da li je ovo civilizacija... Svako vreme nosi svoje vreme. Da li je ovo civilizacija Instagram, po znacima navoda, Instagram sreće, Instagram maske, Facebook ili ne znam nija čega. Da li današnja civilizacija imperativno ili podrazumeva se inherentnošću da je čovek mlad, lep, nasmejan, uspešan, šta god to značilo? Da li je dotle došlo da samo takvi su celebrity, kako to zvuči? Inače, onaj ko je nekad i umoran, nekad nije baš najbolje našminkana, nije pogodila nijansu ili pogodio. Da li današnja civilizacija, ja sam često pominjao ta četiri izma, nije moje, nego sam ja prepričavao od pametnih od sebe. A to je da je današnja civilizacija narcizma, egoizma, konformizma i konzumerizma. Četiri. Četiri jahača apokalipsa. Da. Živimo u ovom vremenu kada, ako nisi na društvenim mrežama, apsolutno ne postojiš. Rekla bih tako. Meni su društvene mreže donele dosta posla. I vrlo sam aktivna na društvenim mrežama. Apsolutno, ali ne prikazujem naravno svoje neke privatne stvari. Trudim se da na svojim mrežama ne pokazujem svoju porodicu. Svako ima svoj profil, pa ćerke imaju svoje profile. Naravno i te TikTokove, tu se glupiraju malo. Nisam baš na to ponosna. Ali eto, to smejeće se i one jednog dana verovatno tome. Ali moramo živjeti u skladu sa vremenom. To je nekada bila samo televizija. Sada je i televizija i YouTube i ti TikTokovi, i Instagram i Facebook. I ako ne postojiš na tim mrežama, kao da ne postojiš. Mnoge poslove sam zapravo dobila jer su ljudi pre svega videli moju objavu neku, moju najavu, moju neku fotografiju i kad se zatrče tako pa vide samo fotografiju pa krenu pitanja čime se baviš i onda dok objasnite svakome čime se bavite, osim što se lepo fotkate, ljude to zainteresuju pa dođu i u operu jer žele da vide takvu ženu i na sceni i u onome čime se ona bavi. Isto tako idete i zbog neke estradne umetnice koju pratite na društvenim mrežama, dopadne vam se kako ona izgleda ili dopadne vam se kako možda ona peva, pa zbog nje odlazite u neki klub. Tako i ljudi dolaze zbog mene u operu. Evo, Carmen je 7. maja u operi u Beogradu. Predstava je rasprodata. Par nekih klikova na Instagramu i čim postoji objava, predstava odmah se prodaje. Tako je. To je opet neki, da kažemo, novi kanal komunikacije sa tržištem. Tako je. I uvek je sve dobro
dok se upotrebljava. Da, na pravi način. Unutra, dok se ne zloupotrebljava. Naravno, i toga naravno, ima, naravno. Naravno. I tako je sa svakom novotarijom bilo. Yes. Od nuklearne energije, da ne kažem točka i tako dalje. Ljubice, idemo da pogledamo EPP i ulazimo zaista u posljednje 3 minuta. Hvala ti. Elegancija šampiona. Ranko. Knjiga koja grli čitaoce. Intimne priče savremenog čoveka. Sazvežđe svitaca. Mirjana Bobić-Mojsilović i vaša laguna. Izaberite garnituru i fotelju stvorenu za uživanje u beskrajnoj udobnosti. Dodajte praktičan klub sto i komodu. Ulepšajte prostor dragim uspomenama i sanjajte velike snove. Mnogo je načina da uredite svoj dom, ali samo jedan brend nameštaja kreiran za generacije koje ostvaruju svoje snove. Simpo. Ako želiš da uradiš nešto dobro za svoj kraj, počni da odvajaš otpad već u svojoj kući. Brzo i lako. Sad odvaja svako. Sam kraj, dragi prijatelji, Ljubica Vraneš, prvakinja Beogradske opere, bila je moja i vaša gošća u prethodnih sat vremena. Ljubice, pitali su jednu, sad pravim digresiju, ali dobro, dozvoljeno mi je u mom show programu. Pitali su jednu staru majku, staru baku, kad su na proslavi njenog 105. rođendana. Kaže, dajte nam recept. Stara majko, dajte recept. I ona gleda, kaže, celog života sam bila polugladna i bilo mi je poluhladno. Znači, nikad nije preterivala, nažalost, pamti, na sreću zapravo pamti, sve ratove i tako dalje, jer kod nas malo pa su bili, nažalost, ratovi. I ono, zbog čega to pričam, i kaže, ono što svi patimo, ja prvi, spavati u pregrejanoj sobi. Iako nema dodirnih tačaka sa današnjom temom, i te kako ima dodirnih tačaka. Često kolege koji rade jutarnji program, kada spavaju pored radijatora, ne mogu da otvore usta i tako dalje, znamo svi. Što kaže Oliver, podbuli. Podbuli, tako je, otečeni, dok legne lice, dok šta, i tako dalje, posebno kad se radi jutarnji program. I za sam kraj, zaista, malo ćemo probiti košuljicu, pomenuh malo pre profesora Momčila Matića, koji je gostovao pre nekoliko meseci. I on kaže, naravno ja in media stres, stavom startu, ja kažem, profesora, šta je život o blagostanje? I on onako malo izbunjeno kaže, pa evo, ovako bih ja poređao. Pod jedan emocije. U najširem shvatanju te reči. Znači i molitva, i prijatelji, i socio, i porodica na prvom mjestu i tako dalje. Kaže, pod dva, uravnotežena ishrana. Pod tri, uravnoteženo spavanje. Pod četiri, fizičko vežbanje. I pod pet, genetika. Ako se ova četiri stave u libelu, u ravnotežu, čak se i genetika da promenite. Pa lepo je rekao, da. Mislim da s tim blagostanjem završimo današnji intervju, Ljubice. Hvala ti puno, gospodine. Hvala tebi najljepše. Hvala ti što si bila iskrena, što smo pričali o nekim stvarima bez sujete, bez taštine i sa tim osmehom tvojim. Hvala ti mnogo. Hvala ti puno na gostovanju. Hvala ti. Pozdravi tvoju porodicu, supruga, decu. Poštovani gledalci, gledali ste Lice nacije u 12, Radio televizije Pančevo. Tokom današnjeg dana uveren sam da ćete nas gledati na više od 120 lokalnih i regionalnih medija. Zapratite naše društvene mreže o kojima smo danas pričali i do gledanja za 7 dana. Želim vam prijatno i ugodno provedeno vreme.